Građani Staropazovačke opštine imaju visoku svest o potrebi davanja krvi, što se potvrdilo i poslednjeg junskog dana, kada je transfuziološki autobus stajao ispred zgrade Skupštine opštine. Odziv je bio izuzetno dobar, bez obzira na veliku vrućinu. Za sad je zaista dobro, evo blizu 50 ljudi je već dalo krv, što je za pola akcije vrlo dobra cifra. Sad vidjet ćemo do kraja kako će da bude. Ovog puta ni jedan davalac nije odbijen, a bilo je i dosta mladih, pa i onih koji su došli prvi put, ali i onih koji su ovu dragocenu tečnost dali već preko 50 puta. Ja dolazim iz Starih Barovaca, a inače mislim da li je 56 ili 57 put, sad ću slagati u jedno, ali u prilike toliko. Sad upisujete svoje podatke, to je redovna procedura? Da, redovna je procedura sa svim podacima ličnim i naravno što transfuzija traži. Zašto dajete krv i kakav je osjećaj? Pa nikad nisam davao nešto sračunato, ni da bi šta dobio, niti kome. Jednostavno hoću da pomognem ljudima kojima će to sigurno nekome zatrebati, možda nekome čak i život značiti, a meni je to ništa. Davac krvi sam zato što želim da pomognem, ako se može pomoći. 15. put dajem krv, to je bilo sasvim slučajno, što sam se jako bojala. Zašto se bojim krvi, bojim se i gala i tako, međutim nije ništa, ako nekom možemo pomoći, što da ne, jel da? Što kaže ono, daj krv, produži život, jel? To mi je bila uvek želja, ali pošto dok sam radila nikad nisam mogla da izostajem. 4. put tek sad nadoknađujem ono propušteno. Želja zašto? Pa neki doprinos humanosti. Iako je krv uvek potrebna, letnji meseci su kritični zbog godišnjih odmora, ali akcije se redovno organizuju i bit će ih i u narednom periodu. Imate gomila i gomila operacija koje moraju da se obave, ali za sad to nije kritično koliko je meni poznato. Međutim, idu tek letnji meseci pa ćemo videti. E sad, sa naše strane mi činimo šta možemo, znači svaki mesec organizujemo akcije baš zbog toga da bi bila konstantnog priliva krvi. U julu će biti i redovna akcija davanja u Novoj Pazovi, a u planu su i neke vanredne u saradnji sa pojedinim preduzećima. Dobrovoljni davaoci su ovom prilikom dobili poklone od Crvenog krsta, zbog čega im je bilo drago, ali to nije presudno jer kod svih je humanost na prvom mestu i kažu da su srećni kad oni sami poklanjaju.